Za youtuberi i youtuberke, evo još jednog klipa. Znači ovo je ponedeljak, dan da radim čučni bench 5x5, mrtvo radim jednu seriju od 5, znači to je prvi dan u nedelji kada radim 5 ponavljanja. Još prvi dan u nedelji kada radim samo mrtvo, znači mrtvo radim jednu nedeljno, to ste vidjeli. Znači odlučio sam da krenem sve iz početka, pošto imam pauzu neke 2-3 nedelje i to mi je snaga otišla klinac, sve mi se raspalo i odlučio sam da čučem krenem da radim samo high bar, znači neće opšte low bar, jednostavno ne znam, više mi prija high bar, low bar mi je previše čudan, još sad sam uzeo patike za čučem, tako bit će mi malo lakše, dosta pomažu, to mogu da vam kažem, tako da napravit ću klip i o njima. Kao što vidite, forma mi je dobra, brzina je ok, malo se nagijem napred, da nije ništa strašno i skoro da nemam ovaj butt wing, tako da sviđa mi se forma, samo što mnogo bolje izgleda nego što sam očekivao. Ja dok sam radio ove serije mislim da će se usati, išlo je, po meni išlo mnogo sporo, a sad kad pogledam u redu je, probijem i dubinu, što nisam bio siguran. Se zove, vidjet ćete da posle sam radio backov seriju sa 80 kg, radio sam 8 ponavljanja, tu mi je forma bila baš dobra po meni, vi recite šta mislite, baš uopšte nije butt wing, ako bude nastavio ovako bit će odlično. Planiram da svake nedelje povećam za nekih 2,5 do 5 kg, u zavisnosti od toga kako se budem osjećao. Sljedeću nedelju ću ići na 107, ne vjerujem da ću ići na 115, bilo bi mnogo, ali sad ću petak pokušati 115 ili 120 da uradim jednu seriju 5 ponavljanja. To mi je u redu. Bench sam failovao zadnju seriju na 5. ponavljanju, znači radio sam 5 seriju, sam radio 4 ponavljanja, ali jebih šta se radi, to je onaj moj mrtvi bench. Baš slabo ide, ali nema veze, bit će na njemu bolje. Bench neću povećavati dok mi baš ne bude bilo lako 5x5. Slavno nema svrhe. Povećavat ću kilažu svaki petak, jer mislim da mogu da izvučem jednu seriju 5 ponavljanja, možda čak i sa 90, ali 5x5 mnogo je da povećam. Uspeo sam pre ove nove godine da uradim 85 5x5, ali sad nema šanse. Mrtvo je bilo dobro, jedino što sam primetio da ne provlačim kukove do kraja. Vidjet ćete posle dok budem radio. I 5. ponavljanje nisam zaključio do kraja, samo sam ga zbrzo, ali dobro, 130x5 ok je. Samo ću tome malo više razmišljati sljedeći put, znači da provučem kukove. To je jedini smor što s ovom kamerom kad snimam ne mogu da vidim, ne mogu odmah da vidim kako sam radio nego tek kad dođem kući, pošto je sjebana. Ali dobro, da sam video bi na prvoj seriji da ne provlačim kuku do kraja, pa bi onda ispio na zadnjoj. Ali nema veze, me reći u spoteru to sljedeći put da mi kaže. Vidite kako je Kosti skočio u pomoć, prekinuo klip kad mi je palo 80 kg, ali nije bilo ništa strašno. Kao što na benchu mi je forma onako, nije ništa specijalna, treba još da se radi na njoj, ali dobro ima vremena. Ne mogu da nađem šta mi tačno govora, nogi uvijek drugačije postavljam. Širinu hvata sam našao koje je dobro i primetio sam da mi više odgovara da ne dišem prva 2-3 ponavljanja, ima više snage. Kad udehnem prvo zadržim i onda kad udehnem na drugom i trećem onda ima manje snage, ne znam zašto.
tako da radit ćemo na tome, ali nema veze. Ako imate savjete za bench, dajte, molim vas, isto važi i za mrtvo i za čučanj. Na ovom treningu sam radio još dosta dodatnih veži posle ovoga, samo što nisam uspio da snimim. Znači, posle ovoga radio sam bio ovaj pendley row, ali radio sam sve po 2 serije, radio sam 2 serije po 5, onda sam radio 2 serije veslanja po 15 ponavljanja, onda sam radio uski bench, uradio sam triceps ekstenziju iznad glave sa kanapom, uradio sam farmer's walk, samo jednu dužinu i uradio sam za zadnje rame, face pull, jednu seriju 20 ponavljanja. Tako da otprilike to bi bilo to, sad ćete da vidite mrtvo. Ovdje sam failao u 5. seriju, 4. je bilo jedva izvučeno, to je 3. i 4. ali šta da se radi, bit će bolje vremenom, tako da youtuberi, to bi bilo to za danas. Vidimo sljedećeg klipa, komentujte, šerujte, lajkujte, subscribeujte se i vidimo se. Bye bye.